Ponekad se ne probudiš sa vriskom, ponekad se ne srušiš naglo. Ne dođe oluja, ne dođe potres. Samo polako, dan po dan, počneš da se gubiš. Kao para u vetru, kao trag u pesku. Nestaješ, a i dalje hodaš. Dišeš, ali ne živiš. Gledaš, ali ne vidiš. Smeješ se, ali ne osjećaš. I najdužnije u svemu, navikneš se na to. Navikneš se na osjećaj praznine. Na rečenice koje ne završavaš. Na snove koje ostavljaš po strani. Na reči koje nikada ne izgovoriš. I postane to tvoje normalno. Zaboraviš kako je izgledao dan kada si posljednji put verovao u sebe. Ali ja ti kažem danas, ne odustaj. Ne zato što će ti sutra biti lakše. Ne zato što će se svi problemi odmah povući. Već zato što kad jednom zaboraviš kako da se boriš, zaboraviš kako da živiš. Jer svaki put kad odustaneš, gubiš deo sebe. Ti misliš da si stao samo sa poslom, sa obavezama, sa nekim ciljem. Ali nisi. Stao si sa sobom, sa verom u to da možeš više, da zaslužuješ bolje, da si rođen za nešto veliko. Svaki put kad kažeš sebi, ma nema veze, nije ni bilo važno, lažeš, jer u tom nije važno zakopaš delove svoje duše. I znaš šta je najstrašnije? Počneš da učiš svoj da odustajanje nije strašno, da je to deo svakodnevice, ali to nije istina. Jer kad jednom postane šablon da se povučeš, počneš da odustaješ i od svega što jesi. Danas je posao, sutra je san, prekosutra je ljubav, onda, ceo život. Koliko puta si se zapitao, da li sam mogao više? Zašto sam stao baš tada? Zašto sam dopustio da se ugušim u tišini? Odgovor je uvijek isti. Nisi bio slab, samo si zaboravio koliko si jak. Zato danas sada, odmah, napravi raskid. Ne sa svetom, ne sa drugima, već sa tim starim ja, koji je uvek korak iza. Zagrli bol, zagrli neizvesnost, zagrli strah, jer u njima je tvoja snaga. Jim Rohn je rekao, nemoj život da ti prođe, a da nisi ni počeo da živiš. Ne traži lakši život, postani jači čovek. Uspeh nije ono što privlačiš, uspeh je ono što postaješ. Odustajanje ima ukus metala. Suvo, hladno, tupo. Ne boli odmah, ali grize. Polako, iz dana u dan to postaje novi obrazac, novi ti, ali ne mora da bude tako. Ti si biće koje pamti, koje voli, koje stvara. U tebi ima svetlosti, ima ideja, ima snage. Znaš zašto ne spavaš noću? Ne zbog kafe, ne zbog obaveza. Već zato što tvoje biće zna, ti ne živiš ono što jesi. Tvoje telo se ne buni bez razloga. Tvoja duša ti šalje poruke. Probudi se. Ne ovo. Nije ovo tvoj kraj. Ti si stvoren za više. Ne moraš da znaš kako će izgledati tvoj put. Ne moraš ni da imaš savršen plan. Treba ti jedna stvar. Odluka. Od danas, svako jutro kad ustaneš, reci sebi, ne odustajem. I kad je najteže, idem dalje. Seti se radnika koji ustaje u 5 da prehrani porodicu. Seti se majke koja grli dete i kad je slomljena iznutra. Seti se sportiste koji trenira i kad ga boli svaka kost. Seti se sebe, kad si bio mali i kad si verovao da možeš sve. Zar sad, kad si odrastao, treba da veruješ manje? Zar sada, kad imaš mogućnost da menjaš svet, treba da stojiš u mestu? Ne, nikada. Istinite priče o ljudima koji nisu odustali. J.K. Rowling, pre nego što je postala najpoznatija spisateljica na svetu, bila je samohrana majka, bez posla, siromašna i depresivna. Ipak nastavila je da piše. Nije odustala. 12 izdavača ju je odbilo pre nego što je jedan rekao da. Danas ceo svet zna za Harrya Pottera. Thomas Edison, čovek koji je izumeo sijalicu, pokušavao je i ne uspevao više od 1000 puta. Kada su ga pitali zašto nije odustao, rekao je, nisam pogrešio 1000 puta. Naučio sam 1000 načina kako ne funkcioniše. Oprah Winfrey, otpuštena sa svog prvog posla kao TV reporter, jer nije bila dovoljno pogodna za televiziju. Danas je jedna od najuticajnijih žena na planeti. Jim Carrey, kao mladi komičar, spavao je u kombiju sa porodicom. Odbijan, siromašan i neuspešan, svaki dan je vežbao svoj talenat i verovao u uspeh. Danas, legenda. Colonel Sanders, osnivač KFC-a,
Počeo je da prodaje svoju recepturu za piletinu u 65. godini. Odbilo ga je preko 1000 restorana pre nego što je dobio prvu priliku. Znaš šta je rekao? Nije kraj dok ja ne kažem da je kraj. Ove priče nisu bajke. To su ljudi koji su osjećali bol, osjećali sumnju, ali nisu stali. Ako su oni mogli, zašto ne bi ti? Zato sada diši duboko, zatvori oči i reci ne odustajem. Ne odustajem ni kad svi drugi odu. Ne odustajem ni kad me niko ne razume. Ne odustajem jer ovaj svet ne treba još jednog preplašenog čoveka. Treba nekog ko je ranjen, ali ustao. To si ti. Ne zbog drugih, ne zbog slave, ne zbog priznanja, nego zbog sebe. Zbog tog glasa u tebi koji ti kaže: još samo jednom, probaj još jednom, jer kad jednom uspeš, sve to bit će vredno. Pretplati se na moć misli ako osjećaš da ti je ovo trebalo. Napiši u komentar: od danas biram sebe. Podeli video sa nekim kome je duša tiha, a srce umorno, jer možda baš ti budeš razlog što neko ne odustane danas.